Selo Šipošnica, nekada, 40-50 godine, ovo je bilo čisto srpsko selo. Onda je naš narod krenuo ka Srbiji, osjećao se možda i nesigurnim tih godina. Međutim, 99. godine su otišli i ti 10 porodica. Sada smo ostali samo 4 koje živimo između 180-190 porodica albanskih. Evo od nas dole, to je selo Čarakovce. Do 99. godine tu je živjelo 50-60 porodica, a danas ni jedna. To je sudbina mnogih sela u okolini Gnjilana u kojima većinom žive Albanci. Mogućnost da odu negde drugde postoji, ali Dejan, njegova porodica i nekolicina preostalih Srba izabrali su da ostanu. Tu smo se saznali, tu će živjeti. Oni su saživjeli sa situacijom, jasno im je gde se nalaze, jasno im je šta sve treba da pretrpe da bi opstali na svom ognjištu. Car je to samo vlad. Evo, iza nas su ovde albanske kuće koje su u našoj ulici. Tu živimo mi zajedno sa njima. Trenutno problema nemamo sa njim, a ne zna se. I tako. Je to u stvari najveći problem što se ovde ne zna? Da, jesu. Ne zna se kad će, šta da bude. Da, to je najveći problem i tako da. Nikad ne znamo šta će da bude. Sloboda je ograničena. Uvek mora da postoji strah u bilo kom kretanju, bilo gde da krenu. Se vi trenutno osjećate sigurno? Pa može se reći da. Oni koji se nisu osjećali bezbedno, odavno su otišli. Sve ovde u celini su sve bile ovo srpske kuće. Umesto ognjišta, ostala su zgarišta. 99. godine, ovo su bile, tri porodice su ovde živele i otišli su 99. 2000. godine radi neke sigurnosti. A 99. godine su ispaljene te iste kuće. Znači, i znači nisu imali bukvalno gde da žive i ono, i otišli u Srbiji. U jednu ruku, čim su nas ostavili, mogu da ih krivim, ali u jednu ruku ih opravdavam, jer bukvalno čim su ostali bez svog ognjišta, šta bi drugo radili. Oni koji su imali dilemu, prelomili su. Oni koji su ostali, oguglali su. To je moj komšija, tu prvi komšija Musa. Znači, u dobrim odnosima smo, zajedno živimo. Da, kuće do kuće. U kući nemamo problema, nikakvo problema nemamo. Dobro prođemo, Bogom, najbolje. Nemamo nikakvo problema da sad. Zato se život u Šipošnici odvija uobičajeno. Deca idu u školu, ali škole u selu nema. Nekada je postojala, ali su je preuzeli Albanci. Zato njih nekoliko nastavu pohađa u susednom mestu. Danas ćemo obnavljati odnos prostih rečenica u složene rečenice. Škola je stara, uslovi u kojima rade skromni, a broj đaka sve manji. Nekada kada sam bio učenik,
Ova škola je imala negde oko 200 učenika. Danas smo doživjeli da naša škola ima samo 9 učenika. Stvari su se menjale naglo. Broj učenika je negde od 90. godina stalno opadao. Tako da je i sama nastava, da ne kažem, gubila u svom kvalitetu. Meni se ova škola puno dopada i ja skoro najviše od svog vremena provodim ovde u školi. U ovoj školi ja dolazim petkom, imam 4 časa. Veronauka je uopšte bitna za svu decu na Kosovu i Metohiji. Hvala Bogu da skoro da 100% pohađaju deca veronauku kod nas, u našoj eparhiji. Samim tim što žive u okruženju u kakvom žive, njima su stalno potrebne naše poruke iz crkve. Mnogo toga se doživljava i preživljava ovde u teškim uslovima. Da bi opstali, potrebno je mnogo odricanja, snalaženja i truda. Ovde mi je posao, čistim, ložim i bojimo se tako da ovde imam mali broj učenika, da se to nekad ne zatvori, da nam se ne ugasi škola. Od ovoga živim, a da, hranim porodicu i tako. Imam petoro dece, petočlanu porodicu. Ipak, makoliko zarađivali, nemaju dovoljno novca da prehrane porodice. Zato svakog dana, oko podneva, u Dejanovo dvorište stižu radnici narodne kuhinje. Dolazi, kruži ovde, ni stane da uzmemo hranu. Sad će sve da kruži i da uzmemo hranu. Dobar dan, Gavde. Bravo, kako ste? Eto, dobro. Ste dobro? Ovo je jednom dnevno, a ti posla ko će se radi mesi i što ćeš. Po svoj obrok u dvorište Milanovića dolaze i komšije. Duže vreme koristimo. Znači, uzimam 6 hleba. Po svakog dana, šta bude to, imam 5 dece, mi 2, 7 člana, ali dovoljno je. Znači sve što uzmemo, zadovoljni smo. Dok daju ovu hranu, znači nama mnogo znači. Neretko se porodice međusobno i posećuju, dok je naroda bilo više i druženja su bila češća. Idemo jedan kod drugoga i na slavu. Dođe na kafu. Pa narod naš dovoljno otišao za ove ratno stanje sve. Za ratno stanje, a do ratno stanje su bili ovde. Nikoga nisu savjetovali, svojevoljno su izabrali gde će živeti i nikada se nisu plašili. U najtežim trenucima, znači, dođemo ovde u crkvu, pomolimo se Bogu, tražimo neki mir i tako. Ako crkva oslikava narod, onda ne čudi što mnogi od njih baš ovde traže način da prevaziđu sopstvene procepe i nastave dalje. Danas marta je naša crkva dobila najveće oštećenje. Na nju su bacane i bombe, bacani su i molotovljevi kokteli, ali hvala Bogu opet je ostala na svojim nogama. Vidna su oštećenja, ali šta ćemo? Vidite i crkva da je dotrajala, vidi se pukotine po zidovima na plafonu. I mi smo došli na neku ideju pre godinu i po dana, dve, da ovo renoviramo. Tražili smo blagoslov od vladike Teodosija, dao nam je,
Prikupili smo neku donaciju, ali koja nije dovoljna. Od nekih 2-3 hiljade eura tražimo donatore i dalje, ali to ide veoma slabo. Crkva je zaštićena, ali decenijama nije renovirana. Njena obnova značila bi ne samo meštanima Šipašnice, već i srpskom narodu okolnih sela, jer ovde se obeležava svaki praznik i čuvaju sećanja na davna vremena. Ako i nje više ne bude, neće biti ni one možda ipak skrivene dileme, ostati ili otići.